Ni decu nisu poštedjeli. Miljana Kulić je sedela u dvorištu vidno neraspoložena ovog jutra. Dok je razgovarala sa Bojanom Savićem, krenula je da psuje što je čuo i Kristijan Golubović. Njih dvoje su ušli u raspravu jer joj je Kristijan zamerio na rečniku. Kako te nije sramota da pričaš o K, a imaš detu, pitao je Kristijan Miljanu, koja mu je odgovorila. Da pričam o K, dete mi nije tu. Tebe se to ne tiče, moje dete je malo za razliku od tvog deteta koje te gleda dok pričaš o hoklicama i koga si J. Ti si klošar u realitiju, rekla mu je Miljana. Mogu da J imam veliki priče svi o tome, a ti sedi i sredi ono dvorište tamo, mentalno poremećeni cirkuzantu, rekao je Kristijan. Šta pričaš o K, deca te gledaju od Brusela i Miljana Kristijanu.